Ono si što jedeš, glavna je poruka jubilarne 10. regionalne konferencije o hrani Food Talk, koja ima za cilj da prikaže kako možemo da uživamo dok jedemo, a da pritom ne narušavamo naše zdravlje. Na Salašu 137 okupili su se brojni gastronomski stručnjaci, a na prvom panelu u okviru manifestacije govorilo se o tržištu radne snage u horeka industriji u regionu. Imaćemo ovde ove godine zemlju koja nam je gostujuća, to je Meksiko, biće ambasador Meksika Carlos Felix Corona. Njegova supruga će pripremiti takođe hranu. Imaćemo poseban sto pored ove vojvođanske hrane, imaćemo i meksički sto, imaćemo sto iz Deliblatske peščare i da evo, cela Srbija bude pokrivena, imaćemo na kraju panel župskih vinara. Iskustva kao što je današnje Meksiko ili bilo koje iskustvo jeste dobrodošlo, zato što mi kad pogledamo statističke pokazatelje po broju gostiju koji dolaze ovde u poslednjih 9 meseci, to su pokazatelji bolji od 2019. godine i ovo će, nadamo se, biti bolja godina, tako da nam je svako tako iskustvo dobrodošlo jer ćemo moći da obogatimo svoju turističku ponudu i ponudimo svima iz celog sveta još bolje proizvode. Gastronomske priče započete na manifestaciji nastavit će se na festivalu Taste of Planet tokom cele sledeće nedelje, kada će ispred tržnog centra Promenada svakog dana po dve ambasade stranih zemalja predstavljati svoje specijalitete.